Pa mi smo budžet usvojili na realnim osnovama, što nam je izuzetno bilo bitno i pokazalo se kao veoma značajno i u ovoj pandemiji. Zato što evo, već na polovini juna možemo da kažemo da nam se budžet ostvaruje nešto malo ispod idealnog. Dakle, to je u ovim uslovima više nego dobar rezultat. Nekih 4% manje od idealnog, ja se nadam da ćemo to tokom druge polovine godine nadoknaditi, jer će 2021. godina biti mnogo bolja, jer su mnoge neke i poreske obaveze i porezna zarada, pre svega malih i srednjih preduzeća, odloženi. Mi smo naše ugostitelje, zakupce, one koji su plaćali nadoknadu za letnje bašte oslobodili tokom rada pandemije plus maj i jun mesec. Porez na imovinu se dobro ostvaruje, porez na zarade se dobro ostvaruje, što je veoma bitno. Porez na, odnosno nadoknada za gradsko građevinsko zemljište i doprinose za gradsko građevinsko zemljište se slabije ostvaruje, to znači da su ljudi ono što su planirali i što su radili prošle godine trenutno sastali, možda će u drugoj polovini godine to biti bolje. Treba da organizujemo neke licitacije za prodaju zemljišta za koje smo mislili da ćemo da ih prodamo, i tu je neki manje ostvarenje prihoda, ali kada sve saberemo, prihodi su se dobro ostvarili. Naravno, mi smo vodili računa i o rashodima. Neke javne nabavke, čim je počela pandemija, su zaustavljene, neke su odložene, neki rashodi će verovatno biti odloženi za narednu godinu, neke javne nabavke su sprovedene, neke su u toku, dakle, trudimo se da funkcionišemo potpuno normalno i naravno da imamo investicija. Ja se nadam da će 2020. godina ipak biti godina koju nećemo propustiti i što se tiče investicija. Navikli smo u ovom periodu da se mnogo više radi, ali kažem, baš kad je trebalo da se raspišu javne nabavke za građevinske radove, došla je pandemija i mi smo jednostavno zastali da vidimo šta će biti sa budžetom, šta će biti sa tim radovima, sad se polako život normalizuje. Negde oko 1.700.000, to je neka cifra koja se, da tako kažem, kreće poslednjih godina. Da li očekujete da izađete na tu zelenu granu ili s obzirom na ova 2-3 meseca? Mi nemamo problema sa likvidnošću. Mi danas na računu imamo negde oko 330 miliona dinara. Dakle, nikakvih problema sa likvidnošću nemamo. Sve što stvorimo obaveze, sve ih platimo na vreme. Vodimo račun o tome da ne stvaramo obaveze, a da ne možemo da ih platimo, zato smo neke javne nabavke zaustavili. Kakva je situacija što se transfera tiče? Transfer idu normalno. Da li je nešto smanjeno, odnosno na prošlu godinu? Isti su, već nekoliko godina su isti transferi od Republike prema gradu Pirotu, negde oko 330 miliona dinara, to je negde 15% učešća u ukupnom prihodu budžeta grada. To nije tako značajno, to je mnogo značajnije za manje gradove. Mi imamo velike poreske prihode od poreza na zarade, pre svega 45% od budžeta grada prihoda su porezi na zarade. Dakle, od rada privrede, pre svega, zavisi kako će se puniti budžet i da li će imati novac za sve što smo planirali. E, to mi je bilo pitanje, već ste odgovorili, kad su pitanju ta sredstva koja dolaze iz budžeta, od zarada i tako dalje, gde smo tu, što s tog dela tiče? To se puni na gotovo idealnom nivou, što je veoma značajno, znači da privreda se vratila normalnim aktivnostima i da su mnogi i u periodu kada se nije radilo, da tako kažem, kada je bila epidemija, isplaćivali zarade. Dakle, 820 miliona dinara od 1.764.000.000 ukupnog je porez na zarade prihod, to je negde 45%. Porez na imovinu je negde oko 18%, možda nešto manje. I transferi su negde oko 15%. Dakle, ako to saberete, negde oko 75 i više procenata daje prihod ove tri glavne procenta. Jeste procenti fiksirani ili zavisi od grada do grada kako procenjujete? Pa naravno da nisu. Tamo gde je privreda slaba, mnogo veće učešće u budžetu je od transfera. I da li mislite da su visoki ili ne u odnosu na stanje u kojem smo? U smislu 18% da, mnogo za... Vidite, 45% od poreza na zarade je izuzetno dobar udeo poreza na zarade u ukupnom budžetima grada. Naprimer, neki gradovi poput Dimitrovgrada žive od granice. Njihovo učešće od poreza na zarade je vrlo nisko. Da ne pričamo o nekim drugim kao što je Bela Palanka, ali neki kao što je Pirot, gde je privreda jaka kao što je, na primer, Loznica, imaju velike učešće od poreza na zarade u ukupnom budžetu grada.